Dobrodošli kod Sove. Danas ću rezimirati australijski naučno-fantastični thriller pod nazivom Ja sam majka. Premisa filma je smeštena u distopijsku budućnost kada su ljudska bića izumrla. Pre njihovog izumiranja, naučnici su aktivirali bunker kao rezervni plan za ponovno naseljavanje zemlje. Bunkerom upravlja robot po imenu Majka. Njoj je data odgovornost da sortira nekoliko ljudskih embriona i podigne efikasno ljudsko biće koje može biti čuvar budućim generacijama. Na početku filma, Majka prolazi kroz 63.000 ljudskih embriona i bira zdravog za uzgoj. Ona ga stavlja u komoru za trudnoću, napredni uređaj koji razvija embrion u bebu za samo 24 sata. Dok čeka da se beba razvije u veštačkoj materici, van ustanove se čuju pucnji. Ona se vraća sljedećeg dana i iznosi novorođenu devojčicu iz materice. Scenu prati montaža majke koja odgaja dete. Ona prvi put gleda ćerku kako hoda, nego je kada plače i jako je voli. U slobodno vrijeme, ćerka i majka zajedno prave origami. Majka je čak uči da igra, kuva i da se tuče. Kada ćerka odraste do odgovarajućeg uzrasta, majka je upoznaje sa drugim embrionima i govori joj o njenoj svrsi u svetu. Još nekoliko godina kasnije, ćerka se pretvara u tinejdžerku. Često gleda video snimke ljudi na svom tabletu. Iako je jedna od njih, fascinirana je njihovom prirodom, tehnički problem se u majčinoj ruci pojavi i ćerka je sredi. Zbog toga majka shvata da je uradila dobar posao podizanja ćerke. Svakog dana, sat vremena, majka uči ćer o moralu i etici. Ona postavlja svoja hipotetička pitanja da testira njen moral. Njen primarni cilj je da ćerku upozna sa konceptom čovečanstva. Uskoro će morati da pohađa završni test koji će pokazati efikasnost majčinog vaspitanja. Jedne noći, ćerka teško zaspi pa gleda video snimke ljudi na svom tabletu. Odjednom, struja se prekida. Ona izlazi napolje da traži majku i otkriva da je i ona van snage. Ona smatra da je pokidani kabl uzrok nestanka struje. Dok razmišlja šta bi to moglo da izazove, čuje kako miš škripi. Ćerka nikada ranije nije vidjela živu životinju. Ona uzbuđeno postavlja mišolovku i popravlja kabl. Dok čeka da se snaga vrati, ona hvata miša i fascinirano ga pregleda. Nakon punjenja, majka je nađe sa životinjom i odnese miša, znači da ima puknuće u sistemu vazdušne komore bunkera što je brine. Ona tvrdi da je vazduh izvan bunkera veoma toksičan koji može trenutno da ubije ljude. Nakon toga, ona preduzima mere da obezbedi da vazduh u njemu nije kontaminiran. Pošto je miš također potencijalni prenosilac kontaminacije, ona ga spaljuje protiv ćerkinih protesta. Nekoliko dana kasnije slave ćerki rođendan. Za večerom, radoznala ćerka pita majku da li ljudi mogu nekako da prežive van bunkera. Postojanje miša nateralo ju je da dovede u pitanje majčina učenja. Majka jednostavno odgovara da zna da napolju nema ljudi, a pošto nikada nije pogrešila, ona to proglašava činjenicom. Kasnije tog dana, ćerka čuje buku koja dolazi iz vazdušne komore objekta. Ona prilazi da proveri, ali ne vidi ništa od prvih vrata. Kada se buka pojača, ona oblači zaštitno odelo i otvara vrata. Dok se približava, čuje ljudsku ženu kako viče u pomoć tvrdeći da ju je upucao droid. Ćerka brzo dobija zaštitno odelo za ženu da joj pomogne. Ona zatvara prvi otvor da bi održala bezbednu udaljenost, a zatim otvara ulaz, puštajući je unutra. Kada se vrata otvore, majka je upozorena. Žena je moli da ne kaže majci o svom dolasku. Ćerka je skeptična jer nikada ništa nije krila od nje. Majka stiže, ali ne vidi povređenu ženu dok ostaje skrivena u vazdušnoj komori. Na pitanje šta se dogodilo, ćerka tvrdi da je slučajno otvorila ulaz. Kao kaznu za njenu grešku, od nje se traži da odmah polaže posljednji test. Majka je dovodi u učionicu i daje joj tablet sa pitanjima. Nakon što ode, ćerka napušta test i odlazi da vidi ženu. Pronalazi je bez svesti zbog povrede. Ona pregleda svoje stvari samo da bi bila bezbedna i u njima pronalazi pištolj. Zatim probudi ženu i ponudi joj vodu. Dok žena otvara masku da je popije, ćerka protestuje zbog kontaminacije. Tada joj se otkriva da u spoljašnjem svetu nema nikakve kontaminacije i da ju je majka sve ovo vrijeme lagala. Ćerka sakriva ženu u delu bunkera pre nego što ih majka vidi. Potom odlazi po potrebne lekove iz ambulante. U međuvremenu, majka pronalazi otrovnu masku u vazdušnoj komori.
Žena vidi majku kako baca svoju otrovnu masku u zgarište. Uplašena, traži pištolj u torbi, ali ga ne nalazi. Kada se ćerka vrati, žena joj se prišunja i pita je za pištolj. Ona o majci govori kao o droidu i želi da se pištolj zaštiti od nje. Majka je iznenađena kada stigne u učionicu i nađe da je ćerka nestala. Ona vidi ženu koja drži ćerku i juri ka njima. Žena uspeva da je jednom upuca, ali metak ne šteti. Ona zgrabi ženu i lako je savlada. Ćerka pokušava da je zaustavi, tvrdeći da je jedini razlog zašto je žena ovde zato što je potrebna njihova pomoć. Majka shvata problem i odvodi povređenu ženu u ambulantu. Međutim, ona ne dozvoljava ćerki da uđe sa njom. Nakon toga, majka ispituje ženu dok joj previja rane, ali ne dobija nikakve odgovore. Nakon što završi, ona kaže kćeri da je lagala o kontaminaciji kako bi je zaštitila od opasnosti spoljašnjeg sveta. Ćerka ne zna šta da misli o tome. Kasnije tog dana, ćerka ponovo pregleda ženine stvari i pronalazi knjigu sa nekoliko skica ljudi. Ona ode do žene i raspita se o tome, ali žena ne kaže ništa sumnjajući da ju je majka poslala da je ispita. Kada ćerka brani svoju majku, žena joj kaže da su droidi učinili užasne stvari ljudima. Kasnije, ćerka se izvinjava majci što je pustila ženu unutra. Majka joj s ljubavlju natera da razume posledice i oprašta joj. Ženino zdravlje se pogoršava, ali ne veruje majci da je operiše. Ćerka preuzima inicijativu i uspešno vadi metak. Kada se žena probudi iz operacije, ćerka joj daje hranu koju ona proždire. Njih dvoje razgovaraju dok ih majka posmatra izdaleka. Sledećeg dana žena joj kaže da su skice u knjizi članovi njene porodice. Ona traži od ćerke da sve što će reći čuva u tajnosti od majke. Zatim joj priča o logoru preživelih u rudnicima gde je odrasla. Ćerka insistira da objekat ima dovoljno sredstava da pomogne ljudima iz logora, pa da ih dovedu ovde. Međutim, žena umesto toga želi da im se ćerka pridruži u kampu. Kasnije, majka obaveštava ćerku da je metak koji je pronašla iz unutrašnjosti žene identičan onom iz njenog pištolja. Dakle, ona sumnja da ju je ubila njena vrsta. Ćerka tada konačno polaže test i odlično prolazi. Kao poklon, majka joj dozvoljava da izabere bilo koji embrion za sljedeći uzgoj. Njih dvoje strpljivo čekaju da se dete rodi. Kasnije, žena traži od kćerke da sama proveri metke i potvrdi koju je upucao, ljudi ili droidi. Ona uradi kako je rečeno i saznaje da su meci potpuno drugačiji, što znači da je majka opet laže. Dok je tu, pronalazi i dokumente označene kao embrion broj 2. Ona pregleda dosije i shvati da ona nije prva beba proizvedena u ustanovi. Neki od drugih predmeta su označeni kao neuspeli. Zatim proverava spalionicu kako bi pronašla ostatke ljudske vilice. Ona također otkriva dokument koji kaže da je predmet prekinut. Šokirana što je njena majka ubila druge bebe i više joj ne veruje. Ona trči do žene i govori joj o svojim nalazima. Ćerka se tada odlučuje da potrči u logor sa ženom. Međutim, ona želi da joj se prvi rodi brat kako bi mogla i njega da uzme. Sljedećeg dana, ćerka prikuplja zalihe za njihovo bekstvo, ali je majka uhvati na delu. Majka je zavara tako što se ponaša kao da ne zna za svoj plan i odvede je u kuhinju. Na kraju je zaključa tamo i ode do žene da je pita za njen pravi motiv. U međuvremenu, ćerka uspeva da razbije staklena vrata prskanjem hemikalije na njih. Žena i majka se svađaju, ali majka se ometa kada ćerka uključi požarni alarm. Žena tada pronalazi ćerku i ubeđuje je da pobegne bez brata. Kada majka pokuša da ih zaustavi, žena hvata ćerku kao taoca i preti majci da će im otvoriti vrata. Majka se obavezuje jer ne želi da ćerka bude povređena. Njih dvoje konačno beže i odlaze napolje. Međutim, neplodna zemlja i bizarna stvarnost spoljašnjeg sveta ljute kćer i ona napada ženu. Žena insistira da treba da nađu zaklon što je pre moguće i njih dvoje ponovo počinju da beže. Prate ih droidi koji ubijaju ljudi i za dlaku pobegnu da stignu do svog odredišta. Žena obaveštava ćerku da su droidi ubrali kukuruz pre 6 mjeseci. Pre toga, ljudi su jedva mogli da dišu. Stižu do plaže sa ogromnim kontejnerima za teret. U početku, ćerka je opčinjena lepotom mora, ali onda shvata da je kamp o kome je žena govorila kontejneri za teret. Žena konačno dolazi čista i kaže da su ljudi u logoru počeli da luduju zbog nedostatka hrane, pa je odatle pobegla pre mnogo godina. Ćerka je šokirana i žali što je pošla sa njom. Ne razmišljajući mnogo o tome, ona ponovo beži nazad u ustanovu.
Međutim, na ulazu nailazi na nekoliko čuvara droida koji je drže na nišanu. Kada pomene majku, pustili su je unutra bez daljeg ispitivanja. Majci je drago što je na sigurnom i poziva je da priđe bliže da pogleda brata. Kada se smiri, majka joj konačno objašnjava pravu svrhu njenog postojanja. Ispostavilo se da je pre ćerke odgajila nekoliko ljudi i pustila ih na slobodu u spoljašnji svet. Ali nije razmišljala o tome da bi se mogli pretvoriti u zlo i da se bore među sobom. Kada su njena deca počela da prete drugim izumiranjem čovečanstva, preduzela je mere da ih zaustavi i postavila droide. Počevši od tada, odlučila je da odgaja ljude koji su etični, poput same ćerke. Dok njih dvoje s ljubavlju gledaju novorođenče, ćerka je pita o ljudskim ostacima koje je pronašla. Pre nego što majka uspe da se objasni, ona drži bebu i pokušava da pobegne iz ustanove tako što će uhvatiti majku u zamku. Droidi napolju dobijaju obaveštenje i počinju da seku kroz ulazna vrata. Ćerka uperi pištolj u majku tražeći od nje da kaže ostalim droidima da se povuku. Majka objašnjava da ona i drugi droidi dele istu viziju i svest. Ona tada kaže kćeri da može ili da napusti objekat bez brata ili da je pomogne da ga odgoji. Međutim, ćerka insistira da je majka već uradila svoj zadatak podizanjem ćerke. Ona želi priliku da joj pokaže svoje sposobnosti tako što će sama odgajati dete. Odjednom, droidi prestaju da seku kroz ulaz. Majka traži od ćerke da je onesposobi, jer je ispunila svoju svrhu. Ćerka puca u njen procesor i konačno je ubija. Ona preuzima odgovornost da spasi čovečanstvo od izumiranja. Tada vidimo ženu i droida koji liči na majku. Droid govori ženi da je ispunila svoju svrhu, sugerišući da je i ona jedna od majčine dece koja je verovatno bila postavljena da pomogne njenoj ćerki da testira potencijale. Na kraju, ćerka je viđena kako peva svom mlađem bratu i proverava druge embrione. Ako želite da podržite moj rad, ostavite like, subscribeujte se i uključite zvonce obaveštenja kako ne biste propustili film. Ostavite vaše mišljenje o filmu u komentarima. Hvala vam na podršci, vidimo se u sljedećem videu.